Savremena komedija Svlačenje. Radnja se dešava u jednom modnom salonu i ta savremena komedija osvojila je simpatije pozorišne publike i to ogromne simpatije. Sad, za godinu i po dana ta predstava odigrana je 75 puta. I to ne samo u Beogradu, nego igrali su i u Švajcarskoj, u Kanadi, Australiji. Idu za Ameriku, da, tokom marta. I tim povodom u goste nam je došla Jelica Sretenović. Dobro jutro, Jelica, i dobrodošli. Dobro jutro, Jovana. Kako ste, Jelica? Dobro. Dobro? Da, dobro sam. Nešto mi suze oči, ne znam zašto. Pa možda ste ne naspavani malo. Nije baš da mi je spavana. Sinoć sam legla znajući da ću ranije da ustanem na vreme. Nego valjda ovo lepo vreme ponešte da što. Jeste, žale se svi, da. Ali kada pričamo o nekoj predstavi koja je savremena, koja je komedija, ljudima je to potrebno, ljudi to vole. Mi volimo da odemo s jedne strane da vidimo dobre glumce u pozorištu, a s druge strane da vidimo i dobru priču, da gledamo dobru predstavu, a da izađemo s osmehom na lice. Ja ne znam, ljudi obožavaju ovu predstavu, stvarno. Mi smo dosta i proputovali, sve ste već to i rekli. Obožavaju i ovde u Beogradu, bile smo i u Crnoj Gori. To ljudi izlaze stvarno ozareni. Jer je priča svevremena, kako bih rekla, stvarno aktuelna i odlično napisana. Mirjana Bobić-Mislilović, igramo Katarina Žutić, ja i u alternaciji igra Jelena Gavrilović sa Katarinom. Tako da to je jedna savremena priča o jednoj gospođi u godinama koju igram ja, naravno, koja dolazi u jedan modni salon kod jedne mlade žene da bi napravila svoju promenu, da bi se promenila, jer se i muž promenio. Učlanio se u stranku, pa je sad malo gura politiku, pa je krenuo po teretanama, pa je fit. Znači u vladajuću stranku se učlanio. Pa, naravno. Ne bi krenuo u teretanu da je opozicija, jel da? Tako da i ona mora se promeni. Međutim, predstava ima više slojeva. U stvari prikazuje dve neke Srbije. Jednu tradicionalnu, onako na pravim osnovama i pravim vrednostima i jednu ovu modernu, malo površniju, gde je svaka druga reč engleska u vokabularu. A koja nam je brojnija Srbija? Koja nam je brojnija? Kad gledate publiku, šta kažete? Da, pa negde, pravo da vam kažem, vidite da cijela Srbija se i podelila tako na tu neku, pa jeste i u reali, kako bih rekla, na tu jednu tradicionalnu i, pa ne znam, ne mogu da kažem, pravu, jer ovi koji su za modernu, oni smatraju da je to prava, da je to vreme koje dolazi. Tako je, koje dolazi. Ali igrajući ovu predstavu u... Ali ako me pitate, znači, bukvalno imamo i stariju i mladu, vrlo mladu publiku. Da, ali možda i ne treba odvajati to starija publika da je ta tradicionalna mlada. Ne, naravno, kako je to veze, ima se razmišljanjem i stavom. Ali igrajući ovu predstavu ne samo u Srbiji, nego i u zemljama Evrope i u Kanadi gde ste bili, jel mislite da svi humor doživljavaju na isti način? Da taj humor apsolutno nema veze s tim da li živite u jednoj uređenoj zemlji? Ne, stvarno, pa ne, ne. Ljudi doživljavaju, naravno. Oni ljudi koji prepoznaju i znaju na pravi način da gledaju. Sad ne možemo da zaboravimo da su i tamo to naši ljudi. Ne radimo mi to za strance, mi to radimo za naše ljudi. A kakav je tempo kad otputujete, recimo, odete za Kanadu? I kako izgleda, svi kažu, blago vama idete sada, ne da ćete da se provedete? Pa jeste blago nama, da vam kažem. Naporno je, stvarno je naporno. Mi smo u Kanadu, smo prešle celo, znači, od Toronta do Vancouvera, da ne nabrajam sad gradove. Imali smo 7 predstava i naporno je što su to ogromne destinacije. Vi u stvari igrate predstavu u pavijonu ujutru, pa putuj, mislim, ne znam, destinacije su po 6 sati. Da, da. Tako da to je naporno. Međutim, ostane vremena, može i lepo da se vidi, divno organizuju. Kanadu je divno organizovao naš domaćin Dragan Georgijevski. Tako da, Australija je, to je bilo fantastično isto. A kad ste bili u Australiji? Pa vratili smo se u septembru. Tako da, kod njih je krenulo proleće. Mi smo uletili u jesen. I stvarno je predivno bilo. I eto, i Australiju smo prošli, znači,
od Adelaida do gore Perta. Tako da celu smo je videli. Za koliko? Za dve nedelje? Za dve nedelje, da. Dobro, nije to lagan tempo. Nije, nije. Ali je veliko zadovoljstvo i uzbuđenje tih ljudi koji nas gledaju i koji nas primaju. Pa jeste, da. U poslednje vreme su počeli i glumci da sa pozorišnim predstavama. Ne u poslednje vreme, u poslednjih nekoliko, koliko, deseta godina. Da, ranije su više pevači. Jeste, a sada se ide i sa predstavama. Sada se do duše idu manje predstave, naravno. Dvoje, troje, četvoru, hajde. Pa dobro, da. Pa dobro, da. Akademija 28. 20. februara. E, da, to sam nam donela, da. Karte. To sam nam donela tri puta po dve karte da podelite. Može. Znači, to je Akademija 28. 20. februara. 20. februara u 20 časova. I sad da najavim da evo idemo 3. i 4. idemo Bor i Knjaževac. Pa vi samo gostujete. Pa da. Da. U, bile smo mi na lepoj turneji. Idemo i u Budvu sad u aprilu, a imali smo, Boga mi, jedno 7 dana turneje po Crnoj Gori. Prošle godine. Jo Bože, to je već prošla godina. Prošla godina. Da, da, da. A šta vi planirate za ovu godinu? Osim ove predstave, šta je to što ćete još da radite? Pa, evo, prvo da vam kažem, radit ću još dve predstave, komedije, mladih pisaca. Jedno je Semir Gicić, jedno je Janko Cakić. To su mladi pisci. Pročitala sam njihove tekstove koje su mi dali i prihvatila. I eto tako, u pripremi su te dve predstave. Komedije, žanrovski. Pa komedije, da. Pa ja stvarno valjam. To i... Eto, šuškalo se da će Vojna akademija, eto, nastavit će se Vojna. Jel hoće? Hoće, da. I kad počinje snimanje? Uskoro je? Pa trebalo bi u martu, tako mi je rečeno. Kraje marta. Pa dobro, imate dosta posla. Pa dobro, eto, da kucnem u drvo, ja volim kad imam dosta posla. Pa da, a i mi volimo kad vi imate dosta posla. E, hvala. E, hvala vam mnogo na gostovanju. A neki film, nešto? Je li ima nešto od nekog filma? Ne, ne, eto, igram... U pozorištu Slavija, Vlast, i tu smo već prešli. Stota predstava je bila. Ali ono, Boga mi, to se igra 7 godina. A ovo smo za godinu i po dana 75. Pa nemam reči. Pa nemate vi vremena ni za kakav film sada, da vam ja kažem. Upa, da. Hvala vam. Upao, ne bi bilo loše. Ne bi, da. Hvala vam mnogo i srećno. Kad idete u Ameriku, to nismo rekli. E da, trebalo bi od 14. Ma, mi smo imali i vize. I karte i sve, nego nas je omelo ovo vreme, ono, bilo ludilo. Jeste, oluje ono. Sad je trebalo da idemo 24. Znači, sve je bilo. Međutim, tamo su otkazano 7000 letova. Trebalo je da letimo od Vašingtona do Čikaga, mislim. Tako da je to otkazano i sad bi trebalo da idemo od 14. do 27. marta. No dobro, bit će vam lepo vreme. Eto, to je to. Da, to je sad nov plan, ako se ne desi nešto umeđu vremenu. Neće vam, neće. Dobro, hvala vam mnogo, Jelica, na gostovanju. Pričat ćemo sada o festu. Najave su...